Neka je večna. Slavaj. Slavaj. Site će umreme. Niko ne žive večno. Da znam, drugar direktore, povedite. Site će umrete. Nekoj posle, nekoj sega. Nikoj ne žive večno. Znam, sega mi kaže direktor, povedite. Čestitam. Благодарам. Alo? Da. A, Ljupčo, ti si zdravo. Šta bre? Pa koji mi jebe mater, bre? Koji mi radnici? Što oni imaju protiv mene? Da se žale. Možda se žale oto što im jebo mater, znaš. I... Svi protiv mene. Slušaj, kaži da ću sad da dođem da im jebe mater, ja lično. Zovu me iz komiteta. Neki sastanak su sad baš našli. Kada je zastanovne? Sad ću ja da ih lično jebe. Kaj Kata. Bate! Imam potvrda za zakup na zemljište. Pa dobro je ti lokacija za vikendička da ne baraše, majka. Baš da dojdete. Za taseta da dojdete. A i za mene.